to smo primetili i mi. Juče su predstavnici vodovoda obavešteni da su radovi tamo u toku, da su dakle šahte otvorene i da u narednih 10 dana mogu da izvrše ove saniranje, odnosno čišćenje svojih kanalizacionih mreža i cevi, tako da ja očekujem da i oni iskoriste priliku da taj posao gradimo na kvalitetan način. Da pomenem sada još jedan poseban program, to je program redovnog održavanja puteva i ulica u gradu i selima. Da. Više puta smo pominjali da je gradska uprava ove godine obezbedila duplo više sredstava nego prošle godine, kada je 50 miliona dinara obezbeđeno iz budžeta grada za redovno održavanje. Zbog toga mi smo praktično bili u situaciji da napravimo jedan, da tako kažem, dva podprograma tog održavanja. Kroz jedan taj podprogram ćemo raditi krpljenje udarnih rupa, prekopa i saniranje drugih oštećenja na kolovozu, trotoarima i javnim površinama, a iz tog drugog podprograma vršit ćemo preslaku manjih delova ulica, manjih krakova ili manjih saobraćajnica, pa eto, juče sa tim radovima se zvanično krenulo, kao što ste bili svedoci, preslačena ulica Đure Đakovića u punom profilu, u punoj dužini. Danas se radi preslačenje dela ulice Šajđine Vodenice i sa takvom praksom i sa tim radovima će se nastaviti tokom celog leta. Nisam vas prekidao da kažete koliko para jedno, koliko para drugo, da napravimo neku sumu za sve ovo što se sad radi, otprilike koliko se izdvaja, ili da podsjetimo koliko je sve ukupno izdvojeno. Pa tu su one, da kažemo, četiri grupe, kako smo ih na početku godine razvrstali. Jedna grupa su ovi radovi koji su prenešeni iz prošle godine, tu je Prvomajska ulica koja je završena, ulica 7. juli, Ruzmarina i ovaj deo u centru grada. Zatim smo imali, to je negde oko 60 ili činim 80 miliona dinara ukupno. Ja. Drugi deo je one investicije koje su opredeljene osnovnim budžetom grada. Uglavnom su to investicije koje već kreću sa realizacijom ili su postupci javnih nabavki pri samom kraju. Treća grupa je investicije koje su opredeljene rebalansom budžeta, o njima smo takođe govorili i tek ćemo govoriti kada tokom leta budu i one aktivne. I četvrta grupa je održavanje puteva i ulica koje sam pomenuo. Ko ste rekli? Tako da je to sve ukupno negde oko 320-330 miliona, bolje da kažemo blizu 3 miliona evra ukupno u putnu infrastrukturu i zaista nam ostaje samo da se nadamo i da verujemo i da radimo na tome da ta sredstva i tu investicionu godinu zaokružimo na pravi način.